Mi smo spremni. Sve je spremno. Ne dam ti da uništiš sve ovo. Jesu krenuli? Ti ćeš da budeš prvi, a ti poslednji. A Slobo? On će samo. To ne dolazi u opsi. Ti si moj heroj. I nema više razvlačenja. Krenite odmah. Odmah. Sami ste se vi ovim presudili, to ti je jasno. Mrdu pičku, mati. Ja baču! Još državno. Porodica. Poslednja epizoda. Večeras. U 20:50 na Prvom.